Kajak kanu klub Marina Proger osnovan je 2007. godine i okuplja više od 30 članova. Sve starosne kategorije trenutno se pripremaju za regatu koja će biti održana 28. maja. Mi se inače spremamo za našu tradicionalnu 10. međunarodnu regatu Eko Kup Progar koja će se održati 28.5. znači ovog meseca. Svake godine nastupi preko 100 takmičara, tako da očekujemo i ove godine da će odziv biti dobar. Koliko se ozbiljno radi u ovom klubu govori i činjenica da se dve takmičarke trenutno nalaze u Mađarskoj, gde se pripremaju za prvi svetski kup i evropsko prvenstvo. Imamo dve takmičarke, Nikolinu Mijušković i Nikolinu Milić, koje se trenutno nalaze u Budimpešti u ženskom kampu i pripremaju se za prvi svetski kup i pripremaju se za evropsko prvenstvo koje će se održati u Beogradu od 22. do 25. juna, s tim što Nikolina Mijušković brani titulu evropskog prvaka, prošle godine je bila prvak Evrope i vicešampion sveta. Članovi ovog kluba treniraju na izuzetno pogodnom mestu za bavljenje ovim sportom. Uslovi za treniranje što se tiče nas i našeg kluba su idealni s obzirom da imamo rukavac koji je dugačak 1800 metara i gde je u principu mirna voda, tako da je mnogo lakše i za početnike koji dođu, jer u početku oni se prevrću i malo je teško krenuti, veslati, s obzirom da ovaj sport zahteva mnogo odricanja, težak je, mnogo dece dođe i prođe, budu tu par treninga i odustanu zato što su treninzi ipak zahtevni i naporni. Nakon regate, mladi kajakaši će u junu učestvovati na prvom kolu mini kajak Lige Srbije, koje će se održati na Adi Ciganliji.